kako konačno stati na put tom vekovnom duhu nesloge, raskola, bratoubistva? Zato je vidite pre svega nesvatanje tog osnovnog principa evanđelskog ljubavi, nego je sujeta jedna gordost i onda razume se kad ona se podigne, onda dolazi do i do svađe, dolazi do netrpeljivosti čak, a kamo li ljubavi, i onda dođe do toga. E sad, ovi naši, da kažem, i komšije i neprijatelji, oni su kompaktni kao jedan, ali kompaktni često uđu. A kod nas je drugi jedan stav. Jedan Grk, ono doba, kultura, kad su naši preci dolazili u ove krajeve, pročitao nas je i zabeležio, pa je rekao, napisao, kod Srba se ne može ništa učiniti mitom, nešto su nepodmitljivi, nego zbog mnogih suprotnih gledišta. Nije nesreća što mi imamo mnogo i suprotna gledišta, jer kad je reč o nečemu, mora se stvar sagledati sa više strana. Ali često kod nas dolazi pitanje do onoga što nije više razlika u mišljenje nego što je zločin. Bio sam na Kosovu už oko 34 godine, pa je bilo teško dobiti dozvolu puno doba da se obnovi neka crkvica porušena u Tursko doba, robih to. Ali kad smo ipak dobili ponekada, sastanemo se, dođem i ja, sveštenik, oni odbornici, i kao među ljudima, da vidimo kakvu ćemo crkvu da gradimo, koliko imamo sredstava, kolika, da će da ima kube, od kakvog materijala, kao što već biva. I reče jedan neki, najbolje i najbrže će biti da radimo od onih blokova, to je najjeftinije i najbrže. A drugi će reći, pa jeste od blokova, ali nećemo mi kroz 10 godina ponovo da gradimo crkvu, da gradimo jednog trajnijeg materijala. Pa što je drugi, pa dobro, mi imamo kamen, ajde od kamena. A onda će jedan da kaže, ba znaš, ako budemo mogli posle nekoliko vremena da živopišemo, da umetnemo freske po kamenu i sadašnjem materu, teško će to biti. Onda će onaj reći, pa dobro, nek s polja bude od kamena iznuta od cigle. Vidite koliko različnih gledišta i svako ima svoj logik i smisao. E, ali sad se razume se ima forum, ona vlast koja će odabrati od svega toga da bude kamena spolje iznute od cigle, da ima kube, da je toliko metara i tako. E, sve ovo do sada bilo dobro. E sad kod nas se dolazi ono što nije dobro, što biva da ne bude dobro. Oni čije gledište nije uzeto u obzir, oni ne samo će vam biti neprijatelji, upotrebit će neprijatelje da onemogući da vi što učinite. Nemamo put, znate, toga se moramo osloboditi. To je samo jedna gordost, jedna sujeta, ja pa ja, i onda vidite od čega dolazi. A gordost je prvi greh koji je postao u svijetu. Znate, nađo iz gordosti se digao satanajlo i sad su ti satanisti koji propovedaju da je svaki od njih i članova, on je sve i sva. Nema Božje utvijet, nema više niče i tu je ta neseća. Kad budemo toga svesni i budemo malo smireniji i makar tolerantniji ako nismo u ljubavi, onda ćemo moći da shvatimo i to gledište drugoga. Ne da ga usvojimo, ako ono nije dobro, ali da shvatimo i da bude jedne, da ne dođe do mržnje i da ne dođe do ovoga što nas toliko cepa, deli i čini i prema neprijateljima. Da je neprijateljima to bolje nego nama sami. I to je to.